Do juče je bila na braniku zdravlja, danas je sa nama. Ona je predsednica sindikata medicinskih sestara Srbije, zove se Radica Ilić i predstavnica je heroja i herojki svakodnevnice. Mnogo hvala što ste tu, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kad mi pomislimo na medicinskog radnika, pomislimo na lekara, a sestre su te koje pacijente drže za ruke i daju im životnu infuziju. Pa znate kako, kada god me pozovete da gostujem, ja imam taj unutrašnji sukob. Da li pričati onako kako osjećate ili birati reči da ne biste povredili ničije osjećanja. Mi smo stvarno toliko skrajnuti u ovoj državi kao profesionalci, da je to više postalo deplasirano pričati. Ja se iskreno nadam da će sada u vremenima koja dolaze, posle svega ovog što nas je zadesilo, svaki onaj pacijent koji je prošao kroz ovaj pakao, znati drugačije da vrednuje svaku medicinsku sestru i tehničara u ovom našem sistemu, u ovoj našoj državi. Ja sam jutros na društvenim mrežama pročitala, radi se o jednom incidentu u urgentnom centru i toliko gneva i samo na jednu medicinsku sestru. Ja tvrdim da je ona jedna na mnogo, mnogo pacijenata u ovoj noći bila u tom urgentnom centru i prosto mislim da kao društvo treba da nađemo više razumevanja i empatije. Ako do sada to nismo bili sposobni, onda od danas pa nadalje treba kroz drugu prizmu da gledamo poziv medicinske sestre i tehničara. Vama beskrajno hvala, stvarno. Svaki put imam potrebu da vam se zahvalim, zato što da nije vas novinara, teško da bismo se mi uspjeli nametnuti pacijentima. Znate, veruje se novinama, televiziji, pa onda je to prilika da im poručimo mi jesmo definitivno tu zbog njih, zbog vas. Najiskrenije verujem i svima koji su upoznali medicinske sestre iz bolesničke postelje, koji kažu da ste vi anđeli na zemlji. Je li to utisak koji vi delite o sebi? Imate li vi svest o tome da ste nas držali živima u ovoj 2020. iako, istini za volju, čak i Svetska zdravstvena organizacija poručuje da svetu nedostaje 6 miliona medicinskih sestara. Koliko je to topline koja nedostaje? Mi kao društvo ovde nemamo svest o tome da su sestre i tehničari. Ja potenciram stalno, verovatno je to više i dosadilo, to je jedna surova činjenica, radile su te napredne zemlje istraživanja i sestra je na toj lestvici drugo zanimanje po važnosti za ljude na planeti. Mi u Srbiji nemamo svest o tome i meni je jako žal zbog toga i veliku energiju trošimo da to poručimo i da nas ljudi shvate na pravi način. Mi jesmo definitivno anđeli i ako postoji incident, on je sigurno izolovan i mi kao sindikat to nećemo ni opravdati, ni pozdraviti, ali očekujemo malo više empatije, ništa drugo u ovom vremenu. Sada pričati o tome da nam ni zvanja nisu priznata, da nismo u sistemu vrednovani o tom potom. Vi ste kategorije ostali, je li to? Dakle, mi smo ostali i to nas jako vređa. Dakle, ako kažete lekar i drugi zdravstveni, dakle, lekar, sestra i drugi u zdravstvu. Vi ste od profesije, ako to tako može da se definiše. I sad ima tih dirljivih priča o tome da medicinski brat i medicinska sestra čine bračnu zajednicu, da oni imaju neke roditelje kod kuće, neku decu kod kuće i da su oboje od marta u nekoj od COVID ambulanti širom Srbije. To su tako teške priče. Kako taj život izgleda bez zagrljaja, sa strahom u kome se vraćamo kući? To nije život, to je preživljavanje. To smo ustanovili i o tome pričamo i moguće da će neko i zameriti što na tome toliko insistiramo, ali jedino što nam je ostalo da o tome pričamo.
toliko je sve složeno i toliko je komplikovano i toliko je teško da bi trebalo kad sve ovo prođe meseci i meseci i možda ne bi bilo loše da kada se završi. Prosto nije moment da sada pričamo ni ružno, ni teško. Kad sve prođe da dobijemo mnogo više prostora da vidite gde smo mi sve kao struka, ajde da kažem, grubo možda zvuči, pa i osakaćeni i oštećeni, pričam kao struka. Imamo utisak da ste danas heroji i postavljamo pitanje šta će biti sutra. Gde ste vi sutra? Ne sutra 28. nego nekog figurativnog sutra. Očekujete li da će ova pandemija promeniti sliku koju mi o zdravstvenim radnicima imamo? Ja se iskreno nadam da hoće. Ja se iskreno nadam da hoće i ako, da vam kažem, možda nešto iz ovoga i bude dobro za nas, tome se nadamo i očekujemo da se to što pre završi. Niko ne može da, nikakve prognoze, da prosto bi bilo neumesno bilo šta sada prognozirati i osim očekivati naravno da će ovo jako brzo da prestane, da će se nama vratiti u naši životi koje moramo popravljati. Mi dakle moramo popraviti život, običan život jedne prosečne medicinske sestre u Srbiji, u svakom smislu te reči. I kako je on izgledao od marta do danas? Godinu dana je COVID tema broj 1 od Wuhana pa do danas. Imali utisak da ste živi sve ovo vreme? Najveći teret, definitivno, i to mora da se kaže. Nemamo mi ni unutar nas mnogo razumevanja jedni za druge. Postoje one koje su bile na prvoj liniji fronta, koje su jako puno izgarale i to mora da se kaže. I nismo svi isto dali sebe, nisu okolnosti bile takve. I pričat ćemo naravno i o onima koje su mnogo sebe dale i onima koje su bile tu za ne daj Bože i koje su sada. Mi smo svojevremeno slali poruku da možda treba i otići, da nas kažemo možda treba ostati pa se boriti, kako god. Očekujemo mnogo više razumevanja kad se ovo završi. Vi imate svakodnevnu komunikaciju sa vašim koleginicama, medicinskim sestrama. Imaju li one odgovor na to pitanje? Biste li opet sve isto birale ponovo profesiju koja je više od poziva? Biste li posle ovog iskustva gledanja smrti u oči godinu dana bez ideje o tome kada će sve ovo stvarno postati prošlost, birali to da budete na usluzi našeg zdravlja? Pa ja sam sigurna da bi 50-60% njih opet biralo da ovo rade. Samo se plašim kako će to izgledati kad se ova stvar bude relaksirala, kako će psihološki sve to dalje izgledati, jer to su tako strašne stvari, to su tako mračne noći i dani u tim COVID bolnicama, to su takvi stresovi koji na skali od 1 do 10 ne mogu da se mere, mora da pređe 10 pa najviše, stres, tuga, te emocije koje ne prestaju. I tuga je emocija, samo što ovde malo radosti ima, najviše tuge i plašim se da će posledice po emotivni život naš tek doći po svestom. Da. Ovo je sad trenutak kad ostanemo ponovo bez teksta, zamišljujući sve ono kroz što ste prošli, ali ima dijapazonje emocija, nema ih mnogo, ali ima još nekoliko stvari koje bi život mogle da znače. Je li bilo radosti u tome da vidite da neko kome su minuti bili presudni odlazi kući odeven u telo živog, u odoru živog čoveka? Mi smo i dobili poruku od jednog gospodina iz jedne manje sredine u Srbiji, koji je bio i na aparatu, koji je iza toga naravno izašao živ. Da li je zdrav, to ćemo videti. U svakom slučaju, obećali smo da ćemo njegovu priču negde objaviti, pa eto da čitaju ljudi u Srbiji kako to izgleda iz vizure jednog pacijenta koji je pobegao iz kandži smrti i kako on vidi, ja ću opet da se vratim na sestre i tehničare, kako on sve to vidi i koje on reči koristi da bi opisao tu vezu u tim danima dok je ležao, naravno, prepušten njima. To su najlepše reči koje ste čuli, verovatno. Verujte, to će biti jako zanimljivo i dirljivo. Nama u svakom slučaju možda bude
značajno i korisno. Dobro je da je neko i odlučio da insistira da o tome priča, a da ne pričamo samo mi. Da. Čitali smo tekstove, sad se vraćamo na ono kad vi o sebi pričate, o medicinskoj sestri koja prima vakcinu. Među prvima je na svetu i svi smo nepoverljivi. Stiže nova stvar, ne znamo šta će biti njeni efekti. I njoj se zamantalo u glavi, to se valjda tako kolokvijalno kaže. Tako. I videlo se da osjeća jednu nelagodu dodatnu. I uverava nas da ona ima nizak prag bola i da je bila uplašena. To su emocije koje, kažem, to će tek da dođe na naplatu. Ja verujem da to nema veze sa tim šta je ona dobila, lekom koji je dobila, odnosno vakcinom koju je dobila, da to više ima sa njenim duhovnim stanjem, sa njenim fizičkim stanjem i da je to reakcija koja je posledica toga, ništa drugo. A hoćete li vi naredni dan u kome se slavi vaša profesija, taj svetski dan babica i medicinskog osoblja, obeležiti zdravi? Kakva su vaše očekivanja za, eto, do aprila, da dotle budemo dalekosežni? Pa naš plan je da već sada počnemo da teramo one koji treba da poprave naš status, da to urade. Dakle, nećemo gubiti vreme, nećemo čekati da se spuste zavese i kaže, sad je gotovo, pandemija je prošla, ništa više ne sme biti isto. Dakle, mi smo ušli u celu ovu nesreću jako ranjivi kao profesija. Nije nas bilo dovoljno, nema nas ni danas. Ne može se reći da nije bilo volje da se popravi, ali ne možete vi popraviti za kratko vreme nešto što je unazad pa najmanje 20 godina urušavano. Ali smatram da će oni koji naše živote uređuju, mislim prevashodno na političare, i samo ću se toliko dotaći toga, sesti sa nama, jer ko bolje može pričati o nama i tražiti bolje za nas od nas samih. Ne mogu to raditi ni lekari, ni ekonomisti, ni pravnici, uz poštovanje svake profesije u zdravstvu. Svi su važni i potrebni, ali smatramo da smo mi stub zdravstva, sigurno, tvrdim. Da. I jeste tako, o tome svedoče svi oni koji su imali prilike da upoznaju šta su sve sfere vašeg rada. Čitali smo pre nekoliko dana tu vest o tome da će do 2022. biti moguće koristiti godišnje odmore koji su provedeni u radu u ovoj 2020. Dve godine do odmora. Očekujete li vi da će za vas 2021. biti godina, kad kažem vas, ne mislim na vas lično, već na sve sestre i zdravstvene radnike u Srbiji, biti godina u kojoj ćete moći da jedan vikend odvojite za sebe i da živite kao nekada? Bilo bi bolje stvarno za državu da ozbiljno shvati koliko smo mi podneli teret ovoga i da ozbiljno popravi naš status. Ne bih volila da ovo zvuči ni kao pretnja, ni nikako drugačije, osim kao ispružena ruka da moraju sesti i popraviti mnogo toga što nije dobro za našu struku. Možda oni koji to rade i nemaju svest o tome, nije se možda moglo ni videti, ni naslutiti koliko toga ima lošeg. Pa evo prilike, na najgori način smo osetili šta ne valja. I prosto nije trenutak i nije vreme da danas ovde otvaramo i tu temu šta sve ne valja za nas u sistemu. Pričat ćemo tamo gde je mesto za to i u trenutku kada bude vreme za to, ali mnogo toga mora da se popravi u slučaju da se to ne desi. Pitanje je kada se ponovi, i ako se ikada ponovi ovo što nas je sada zadesilo, kako će to izgledati? Ja ne želim ni da pretpostavim kako može da izgleda neka tamo NN pandemija sa ovakvim nama i sa ovoliko nas u sistemu. Dakle, malo nas je i sada nas je malo, pored svih prijema koji su se dešavali, videli smo da se pokušava uraditi. Ne možete vi u ovim okolnostima ni da popravite stvari. To se radi u mirno vreme, kada ste relaksirani, onda sednete pa kao ozbiljni
dogovorite šta ne valja, šta može popraviti, šta se treba popraviti. Ponavljam, to jedino možemo mi, jer o nama mi najbolje govorimo i kada radimo dobro i kada radimo loše i kada smo zadovoljni i kada smo nezadovoljni. U svakom slučaju, državi bi bilo bolje da sedne sa nama i pokrene priču kako da se stvari poprave. Zbog nas samih, ako ni zbog čega drugog. I 4 dana nas deli od nove godine. Želeli smo onoliko toga, shvatili da možemo bez svega, osim bez čega. Šta su želje koje vi imate za vaše kolege i za sve one koji su u studiju? Imali ičeg važnijeg od zdravlja ili je to samo floskula? Ne postoji. U ovom trenutku je jedina želja da oni koji su bolesni naravno ozdrave, a da mi koji smo zdravi naravno se ne razbolimo i naši bližnji. I da, naravno, imamo više discipline, samodiscipline. Pričam za nas u momentu kad smo običan čovek na ulici, u prodavnici. Bili smo skeptični, svi, jeste, tako nije strašno. Lagano je, oni koji su, naše kolege, koje su bile u srži ovog haosa, kažu da je to horor, da je to drama. Da je to katastrofa. Diskretni heroji, to ste vi. Hvala mnogo. Biće prilike da čujemo sve ono što herojstvo znači. I sad malo je da dobijete kutiju u kojoj vam želimo mnogo sreće, vama i kolegama, ali ima unutra dovoljno inspirativnih poruka, pa da vas sve one motivišu za snagu, istrajnost, strpljenje i nadu da će sve ono o čemu smo danas razgovarale postati stvarnost. Izvolite, ovo je i za vas i za vaše koleginice, a vama, dragi gledalci, posetnik, da je sa nama bila predsjednica Sindikata medicinskih sestara Srbije, Radica Ilić. Želimo vam stvarno mnogo ličnog zdravlja. Hvala također. Kratka pauza.